Njega ženske ne interesuju. Pa to nije moja dinastija. Slušaj, prijatelji, ne kupiš jedno konopče, se obesimo prvu krivu vrbu. Pa gde ću da ti nađem krivu vrbu? Ama konopče, za vrbu ću ja da se snađem. Nemoj, prijatelju, ko Boga te molim, pa šta ću ja bez tebe? Imam ja prijatelje psihijatre. Oni će nama da pomognu. Pa tebi mogu da pomognu, ali za Mišu ja imam jedan lek. A taj lek smo probali, pa ništa. Da mi je samo jedanput doseti mrs. Posle bi kidisao ko svinja na masanđak. Prijatelju, ništa bez medicine kad ti ja kažem. Ja ću da obavim konsultaciju sa doktorom Nedeljkovićem. Dobro. Ti idi kod doktora, a ja ću da mu nađem prirodan lek. Dobro, prijatelju, pa nemoj da se ljutiš, molim te. Kako bre da se ne ljutim? Joj, Žiko, šta si dočekao? Ako sa Mišom nešto nije u redu, ja ću skočiti. Smiri se, molim te, smiri se. Ma ja ću skočim ovde u Dunav. Ako ti skočiš i ja... Jel hoćeš? Hoću. Jel važi? Važi. Na 3 skačem. Skači. Evo. 1, 2, 3. Zašto si nisi skočio? Baš si preveća praga. Zašto nisi skočio? Nisam dobro broja. Dobro, sad ću ja da brojim. Važi, važi broj. 1, 2, 3.